Anđela Đuričić rešila da obavi ozbiljan razgovor sa Zvezdanom Slavnićem. Ona je donela odluku da više ne želi da je se on obraća. I dalje mislim da će dolaziti do još većih problema, neka bude kako smo se dogovorili, da se povučemo i kada izađemo da nastavimo. Ako ti misliš da treba da se nastavi, molim te nemoj da se svađaš sa ljudima. Prvo zbog tebe, a posle i zbog mene. Nisi iskapirala neke stvari, ja sam kriv, ali si svesna šta radiš, rekao je Zvezdan. Ne možeš da prihvatiš što sam ja takva, vratiš mi u krug, rekla je Anđela. Ne razumeš ti ništa, voziš svoje, rekao sam ti da se povučem, ali ti hoćeš da te ostavim. Da ona nije ušla, mi bi gurali, ali sve se promenilo, kazao je Zvezdan. Javi mi se pa ćemo se dogovoriti. Mislim da ne znaš šta želiš. Ja znam šta želim. Nećeš dobiti priliku da razgovaraš više sa mnom, zaključila je Anđela.